Sreten i Danica. Danica, šta ste od njih naučili? Oni su pričali najlepše priče na svetu iz oblasti života. Od nane sam naučila da prejedem vunu. Od dede sam naučila da... Od bake učiteljice ste naučili da prejedete? Tako je. Baka učiteljica je znala da prejede? Baka učiteljica je znala da prejede i znala je sve. Sve. Baka učiteljica je, osim što je bila učiteljica u raznim seoskim školama, znate, tad se dekretima slalo tamo i ovamo. Moja baka učiteljica, nana učiteljica, je slavila slavu i nikada nije mogla da dobije ni Beograd, ni Kragujevac da uči decu, nego da ide u selo Slepče, u Makedoniji da uči decu tamo. Tamo je moralo da se zna sve, znači voće da napraviš, da može i zimi da se koristi na razne načine, i povrće da napraviš. Znači, učiteljica je decu učila ne koliko Španija ima ovaca, nego da predu, šiju, pletu, heklaju, naučit će one i stvari koje su, slova će da nauče, naučit će da računaju, sve će da nauče, ali će da nauče i kako se živi i kako se pomuze krava i ovca. To su bili učitelji, to su ozbiljni ljudi koji su, kako da kažem, životu učili decu. Sećam poznavanje prirode i društva, što vi sedite u poznavanju prirode i društva, sedite u učionici, ni o čemu. Pričaju neke reči. Moj deda uzme i izvede decu da se nauči kako se kalemi voće. To je poznavanje prirode i društva, za moj ukus. Morate naučiti da skuvate ručak. To ćete da naučite u školi, ako ne znate... Pri tom vam je deda Sreten rođen i Beograđan. Tako je. Pet ili šest generacija. Tako je, ali to je normalno. Oni su decu učili životu i sami su se učili životu. Mi smo pomislili, od kako smo postali lenji, da ne ustajemo u 4 ujutru, da ložimo vatru, da mesimo hleb, da pečemo hleb, da napravimo doručak za decu, da decu pratimo u školu, da radimo u školi, to i istoj nana je radila. Znači, sa 4 razreda u istoj školi ima 2 učitelja. Znači, vi radite i sa decom u 1. razredu i u 3. razredu, i u 2. razredu, i u 4. razredu, i sva ta deca idu u isto vreme u školu. I sve se učilo i naučilo. Moja mama bila nastavnica. Nije bilo dece koja kaže neću da čitam lektiru. Možeš ti da nećeš, ali će mama da se spremi, ode kući i kaže vaš sin ili vaša ćerka nije pročitao lektiru, zašto? Nek sedi pa nek vam čita, mora pročitati to i to, mora. Mora se učiti, zaista učiti jeziku. Zna on da govori srpski jezik, ali mora znati gramatiku da bi taj jezik se čuvao, bio fin, da bismo se trudili oko toga. To su bile škole. Ja ne pamtim da li sam ikada imala neki izostanak, sem kad sam imala boginje. To sam zapamtila. Čekajte, onog dana kad ste vraćeni kući zato što ste... Što sam došla u čarapama koje sam kupila u Italiji, mislite na to, kad me tata vratio i što nisu mi podsečeni nokti, o da, ali to su neopravdani. To su neopravdani, to je kazneno. Otac vas je kaznio za primer svoj drugoj deci tako što vas je vratio kući da se presvučete. Da se presvuče. Tako, i to sa... Da me vratio bar sa nekog časa gde nije bilo važno, nego me vratio sa psihologije. Opasan profesor, Rodoljub A. Milić. Zamislite, ja u 70. godini i dalje pamtim i Lepu Petrović, učiteljicu. Ja pamtim svoje nastavnike, naročito te stroge. Zamislite, živa je moja razredna iz osnovne škole iz Aranđelovca, Mirjana Nikolić, jedna... briljantna profesorka književnosti je takođe bila, i ona povremeno dođe u pozorište. Ova druga iz gimnazije, Nada Petković, profesorka francuskog jezika, veoma poznata u Aranđelovcu, zvali su je Nada Francuskinja, bila je potpuno genijalna i ona je gotovo do smrti dolazila
pa otprilike mesečno u pozorište u Beograd da odgleda predstave. To su bili naši profesori. To su bili naši fantastični profesori, koji neki od njih su živi i dalje, i to je prelepo i jako uživam da se čujem sa Mirjanom povremeno, sa mojom razrednom iz Aranđelovca. Ja sam se sa njenom decom družila i dalje smo prijatelji. Znate kako je dragoceno, to moram da vam kažem, ja sam nešto starija od vas, kako je dragoceno imati ta prijateljstva, koja su negovana, eto, preko 60 godina.